U potvezi za blagom. Gusari moji! Čuvajte se! Ups! Izvini, Medonjo. A kuda žurite? Zdravo, Medonjo. Igraćemo se gusara kod Baneta i Stane. Hoćeš li s nama? Danas nikako. Idem na pecanje. Srećno! Polako, drugari! O, zdravo, Plavka! Ar, tako mi gusara! Gusar Stana tebi na usluzi, Ružo. Šta to govori, Stana? Ti služiš meni. Ja sam kapetan gusara. Za mnom, drugari. Plavka, bit ćeš moj papagaj. Ja sam Plavka, ne papiga. Zbog čega? Ja ne mogu da budem kapetanka. A šta je sa mnom? Pogledajte moj gusarski mač. Ja treba da budem kapetan. Mogu li ja da budem kapetanka? Može da bude samo jedan kapetan. Ali ko bi to trebalo da bude, Ruža? Ja! Ja sam najveštiji u penjanju. Ali ja znam da igram kao gusar. Ali ne umeš da pevaš, drugari! Šta je sa tobom, Stano? Pa, ja znam da pravim razne stvari. To i nije baš gusarski. Možda nam ne treba kapetan. Kapetan gusara je onaj koji uspe da nađe skriveno gusarsko blago. Ali prvo ga treba sakriti. Idemo u potragu za blagom. Tako je, Stano. Ali treba će mi pomoć da ga sakrijem. Ja ću da ga sakrijem. Reci mi šta da radim. Polako, Plavka. Ruža treba da sakrije tragove i zakopa blago. Kad Ruža podigne zastavicu u lavirintu, tada počinje potraga. Drugari, eno zastavice! O, imam ovde prvi trag. Šta je ovo? To je pita. Ali kakva pita? To je pita od jabuka. Grr, znam, drugari. Sledeći trag je kod jabukovog drveta. U voćnjak! Evo našeg traga. Letim kroz vazduh, ali nemam krila. Ha, leti bez krila? To je nemoguće. Nije ako se ljuljaš. Tako je. Na igralište! Na igralište, Stano! Bane, tvoj šešir. Evo lepljive trake, Ostoja. Hvala. Jedva čekam da stignu dovde. Ha-har! Zdravo, Medonjo. Kako napreduje pecanje? Pa, ne baš najbolje. I dalje se igrate gusara. Lola i ja pravimo potragu za blagom. Onaj ko ga nađe, bit će kapetan gusara. Zakopaću ga ovde negde. Nadam se da ćeš nešto da upecaš. Evo ga! Šta piše? Oh, ne vidim. Sad je bolje. Nekakvi krugovi. 1, 2, 3, 4 kruga. Šta to znači? A, znam. Na pozornicu. Na pozornicu, Stano! Hvala, Zekane. Treba da se odmorim. O, Plavkin povez.
Pogledaj! Četiri kruga! O, vidi ovo! To je naredni trag! Živa ograda! I to sa rupom! Lako je! Lavirint! Hajdemo! O, to su Vilin konjici! Zdravo! Blago! Zekano mač, ali njega nema. Nema nikoga. Ha! Evo ga! O, to je brdo. Ar, sa strelicom koja pokazuje ka vrhu. Aha, znam, znam, to je... Ostoja! Oho, to sam i želela da kažem. Evo lepljive trake. Lepljiva traka? To nije trag. Ruža mi je rekla da će ovo sigurno da vam pomogne. Ali ostali tragovi su izgledali ovako. Hej, sačekaj malo. Nešto je na drugoj strani papira. Igralište. Krstić označava pravo mesto. Blago je upravo ovde. Idemo, drugari. Ovde nema ničega. Ružo! Imamo mali problem. Aj, zdravo, Stano. Zar nisi s ostalima u potrazi za blagom? Jesam. Ali sam zaostala jer nosim ovu tešku gusarsku torbu. Ja danas pecam, ali neuspešno za sada. Ni ja baš nemam mnogo sreće kao gusar. Mogu li da gledam tebe kako pecaš? Naravno da možeš, Stano. Možda mi doneseš sreću. Da imamo jedan štap, odglavili bismo kovčeg. Ili kamen. O, da pokušamo magijom. Bravo, Zekane, odglavio se. O, ne, otići će nizvodno. Brzo, pratite kovčeg. Da pokušamo. Upecao sam nešto. Ne smem da pogledam. Nadam se da nije opet čarapa, Stano. To je... Hej, upecao si... Blago! Stom u ljuti gusara. Upecao sam kovčeg s blagom. Pa, ko je od vas, hrabrih gusara, našao blago? To uopšte nije bio gusar, već Medonja. Bravo, Medonjo. Ali šta je s gusarima? Gde su vam kostimi? Moj mač! O, moj povez! O ne, voleo sam taj šešir. Ne brini, Bane. Hej! Moj mač! O, hvala, Stano! Izgleda da je ipak mala Stana našla blago. A pošto je Stana našla blago, znači da je ona... Kapetanka gusara! Ja? Kapetanka Stana! Jupi! A gde je pravo blago? Treba da ga podelimo. Pogledajte! Boja za lice za maskembal je sjajna stvar, Lolo. Pa, uz pomoć Medonje i Stane, bit ćete savršeni gusari. Drago mi je da je Stana pobedila, Ružo, ali voleo bih da sam ja kapetan gusara. Plovio bih po čitavom okeanu u potrazi za blagom. Čuvaj se, Zekane! Nailazi oluja! Pomoć! Oprosti, Zekane, samo se šalim. Ma, znao sam. Nego, kad ja postanem kapetan gusara, plovit ću brodom samo kad je more veoma mirno. Slon u prostoriji.
Gol! Pogledaj, Rosi, tetelina sa četiri lista. Holly, to je sreća. Ako zamisliš želju, ostvarit će se. Zamisli želju i ona će se ostvariti. Ne veruješ valjda u to, zar ne? Bile! Idem kod Hrastivoja. Vidimo se kasnije. Pa, ja verujem da će mi se želja ostvariti. A moja želja je da se danas svima ostvare njihove želje. To je divna želja za poželeti. Znam, baš sam radosna. Jedva čekam da vidim ko će prvi zamisliti želju. O, to je stvarno velika želja. Znam, Čupo. Ne želim da se Holly razočara. Možda bi trebalo da pomognemo. Kako? Ako pomognemo da se svima želje ispune, onda će se i Hollina želja ispuniti. Hajdemo! Kad bi ti imala želju, koja bi to želja bila? Ja bih volela da provedem zabavan dan sa svim mojim prijateljima. A ti, Čupo? Da razmislim. Plava preko crvene, onda crvena preko žute. Ne, to nije kako treba. Zdravo, plava ptica, šta to radiš? Pokušavam da napravim ukrase za svoje gnezdo, ali sam danas potpuno rasejana. Želela bih da se ovo lepo isplete, ali ja ne mogu to. Ne brini, plava ptica, zamislila si želju, znači ostvarit će se. Mislim da ovu želju možemo da ostvarimo. Odlučio sam šta će da bude moja želja. Šta, Čupo? Želeo bih da sam ronilac u dubokom moru. Ne, čekaj. Astronaut. Kažem ti, Holly, želje se ne ostvaruju tek tako. One... Ovo je prelepo. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želja ostvariti. Nisam sumnjala ni u jednom trenutku, Holly. Prelepo je. Zdravo, veliki Medo. Šta to radiš? Zdravo, Holly. Treba da potkrešem ovo drveće. Imam posle još dosta posla u svojoj kući. To znači da neću moći da zalijem baštu danas. Voleo bih da padne kiša. Ne brini, sigurna sam da će ti se želja ostvariti. Nadam se da je tako, zato što će sve biljke biti mnogo žedne ako ne padne. Ali kako da napravimo kišu? Na nebu nema ni jednog oblaka. Onda bismo mi morali biti oblaci. A? Čupo! Izvini, ja još uvek razmišljam šta će biti moja želja. Astronaut ili ronilac u dubinama? Ni jedno ni drugo. Volao bih da sam vozač trka. Onda bih vežbao na trotinetu. Imam toliko toga da uradim danas, Holly. Brzo! Bilo bi lepo kada bi mi se želja ostvarila, ali se plašim da... Wow! Ovo je neverovatno. Pljusak je verovatno veoma brzo prošao. Vidiš, rekla sam ti da će ti se želja ostvariti. Jesi. I sada mogu da nastavim sa ostalim poslovima unutra, znajući da moje biljke nisu žedne. Hvala, Holly. Nema na čemu. Zdravo. Uspeli smo. Ispunili smo želju velikom Medi. Hajde. Idemo da vidimo kuda će Holly dalje otići. A sada se svima ispunjavaju želje. Stvarno je tako. Pa, u tom slučaju, voleo bih da kora prestane da me svrbi. Od suvog vremena imam potrebu da se stalno češem. Ovo bi trebalo da je lako ostvarivo. Mislim da više ne želim da isprobavam ležaljke. Hoću da budem onaj koji ih pravi.
Pa, Hrastivoje, tvoja želja će se ostvariti. Ne verujem ti. Ali danas se svima ostvaraju želje. Pa u tom slučaju ja želim da upoznam slona. Baš ovde, danas. I hoćeš? Zato što sam ja pronašla detelinu sa 4 lista i poželjela da se svima želje ostvare. Pa, jedno čekam da upoznam ovog slona. Da li si sigurna u ovo, Holly? Toliko sam sigurna da idem da ispečem kolače da poslužim slona. Očekujem da će biti gladan. Kako ćemo pronaći slona koga bi Will upoznao? O, Čupo, mislim da smo predaleko otišli sa ovim. Nikad nećemo moći da ispunimo Willovu želju. Holly će biti veoma razočarana. Šta ćemo da radimo? Mislim da bi trebalo da kažemo istinu. Pa vidite, Čupa i ja smo bili ti koji su vam ostvarivali želje. Ali radili smo to da bismo usrećili Holly. Žao nam je. Ne brinite, ja mislim da je to divna stvar koju ste uradili za svoje prijatelje. Ukrasi koje ste mi napravili su prelepi. Ali mislim da treba da kažemo Willu i Holly. Ne tako brzo, ako hoćete, pomoći ću vam da nastavite da ostvarujete želje. I ja, zajedno to možemo. Hvala vam, ali kako ćemo pronaći slona? Ja uvek kažem, ne treba da vidiš nešto da bi znao da postoji. Ti ne moraš da... To mi je dalo ideju! Vile, dođi brzo! Eno ga slona hrasti u ovom brdu! Šta? Samo što ćeš morati da nosiš ovaj povez preko očiju. Zašto? Ti ga nisi nosila, zar ne? Slon se mnogo postidi kad ga posmatra mnogo ljudi. Nema šanse, ti hoćeš da me prevariš. Moraš da veruješ da bi se želje ostvarile. U redu. Došli smo tačno na vreme. Mogu da čujem slona kako dolazi. Stvarno ništa ne ču... Čekaj, i ja ga čujem. Evo ga, napipaj njegov rep. Sjajno, wow. A sada mu obipaj nogu. Slonova noga. Tako je, znaš, mislim da tog slona malo svrbi noga. Probaj da ga počešeš. Malo niže, još niže. O, da, to se slonu baš dopada. Mislim da će slon sada da zatrubi. Oha, wow! Sad će da prsne malo vode. Da. Mislim da je sada vreme da slon ode. O, ne, zbogom slone, drago mi je što smo se upoznali. Mogu li sada da skinem ovaj povez? Upravo sam upoznao slona. Moja želja se ostvarila. Slon je došao. Gde je? Bojim se da je već otišao. Ali upoznao sam ga. Moja želja se ostvarila. Onda je sve u redu. Zar ti nisam rekla da hoće? Šteta je što nisam stigla da dam ni jedan kolač slonu. Nema veze. Poješćemo ih mi. Mislim da slonovi sigurno vole torte. Potpuno si u pravu. Opet sam promenio svoju želju. Želeo bih da jašem konja. Jahao sam drvenog konjića i bio sam baš dobar u tome. U redu je ako i ti hoćeš da promeniš svoju. U stvari, moja želja se ostvarila. Ja sam htela da provedem zabavan dan sa prijateljima i uspela sam. O, i ja hoću da promenim svoju želju u tu istu, zato što se i meni ostvarila. Sigurno je bilo nečeg posebnog u Holinoj detelini sa 4 lista. U stvari, hoću ponovo da promenim želju. Želeo bih celo polje deteline sa 4 lista. Tako da bih imao koliko god želja hoću, svakog dana. O, Čupo!
Plavka je glavna. O, uđite. Šta se događa? Hej, vraćajte se u vamo! Ružo! Samo trenutak, Zekane. Plavka! Hajde, požuri! Zekane, šta to radiš? Da li si videla moju pištaljku? Nestala je! Kako nestala? To ja tebe pitam! Zekane, jesi li dobro? Pa mislim da jesam. Zekane! Zeci je izgubio svoju pištaljku! Šta je tu smešno? Oprosti! Idem da se igram sa Stanom! Ali, Zekane! Avion ispaljuje super rakete! Stižu do Jupitera! Pazi! Dosta! Dosta vikanja! Zašto? Jer ja tako kažem. I ne smeš toliko visoko da se ljuljaš. Hej, kakva su to pravila? Moja pravila? U redu. Može li ovako? Savršeno. Jutros je ustala na levu nogu. O, zdravo, Zekane. Zdravo, Stano. Gde je Ruža? Ne znam. Znam. Ja ću da sviram flautu, a ti duvaj svoju pištaljku. Bićemo kao duet. Ne mogu. Izgubio sam je. Evo ti moja flauta ako hoćeš. O, hvala. Da li se osjećaš bare malo bolje? Ne, mnogo sam bio ljut na Ružu. A sada je ona ljuta na mene. Vikao sam na Ružu. O, šta ćeš da radiš? Ne znam. Pa, kada ja imam neki problem, razgovaram sa Ostojom. Zdravo, Bane. Zašto se ljuljaš kao beba? Plavka mi je zabranila da se ljuljam normalno. Neraspoložena je. Kuda je otišla? Tamo. Ali ja joj ne bih smetao da sam na tvom mestu. Samo nam naređuje. Saznaćemo i zašto. Hajdemo, Bane. Zdravo, dečice moja draga. I Zekane. Ruža danas nije s vama. Ne. Baš zato smo i došli. Zapravo, Zekan ima jedan veliki problem. Ostoja, prekinja, škripiš tim groznim granama. Škrip, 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 čitav dan. O, prosti, ja... O, samo prekini. To nije teško. Samo umiri grane. Da, u redu. Tako je. O, ona samo naređuje. Da, dakle, naš Zekan malo se posvađao sa Ružom. Mnogo smo se posvađali. I sada želi da se pomire. Šta da radimo? Prvo treba da se izviniš. Ali šta ako je i dalje ljuta? Ti treba nešto da joj pokloniš. Recimo, najlepši list iz moje bogate krošnje. Ili, možeš da joj nešto odsvireš na mojoj flauti? Da! Sjajna ideja! Hajdemo, Stano! Hvala na pomoći, Ostoja! Stani! Slušaj ti! Zamisli da svi idemo uokolo i glasno pevušimo. Zamisli to. Ne znam. Nastao bi haos. To je. Zabranjujem glasno pevanje. Oprosti. Ne viči. Oprosti.
oprosti. Mislim da je Plavka otišla ovuda. O, zdravo, Ružo. Drago mi je da te vidim ovde. Zdravo, Stano. Znaš li gde je Plavka? Nemam pojma. Ali, o, setila sam se. Zekan želi nešto lepo da podeli sa tobom. Zdravo, Zekane. Zdravo, Ružo. Želim da čuješ nešto. Wow! Zabranjujem sviranje flaute, glasno je! Slušaj, s mesta je skloni. Ali, Plavka! Plavka, vrati se! Bez veze, sve je upropastila. Zbog čega, Zekane? Hteo sam nešto da ti odsviram, da se izvinim za jutros. O, prihvatam izvinjenje. Zaista? Naravno. Zauvek ćemo da budemo prijatelji, Zekane. Hajde, da saznamo šta je s Plavkom. Wow! To sta! Dolazi iz igraonice. Konačno! Hvala ti! Ali, zašto nam svima naređuješ, Plavka? O, buka! Žirići skakuću! Hop, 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 hop! A Bane se ljulja! Oso još kripi! Medulja ta Bana! A Zekan svira flautu! Oho! Otek ona pištaljka! Njegova pištaljka? Da! Ali zašto si je uzela? I zašto naređuješ svojim drugarima? Zato što je danas dan kada ću da otpevam nešto, ali nije dovoljno tiho da bih pevala. Možemo to da rešimo, samo bez naređivanja. Ali prvo da vratiš Zekanu njegovu pištaljku. Oprosti što sam je uzela, Zekane. U redu je, Plavka. U redu. Nađimo se na brdašcetu za 10 minuta i nemojte da kasnite. U redu, drugari. Hajde da ćutimo barem ceo jedan minut. Hajde da vežbamo. Ja ne mogu, a da ne škripim. I zašto treba da ćutimo? Polako, Ostoja. Videćeš. Evo je. Hvala vam. Haha. A sada ću da otpevam svoju pesmu. Mimo, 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 mimo. Koliko će još ovo da traje? Psst! O, ne! Imate li čepiće da zapuši u uši? Sada ćemo Zekan i ja zajedno nešto da otsviramo za našu dragu Ružu. Ne. Hajdemo svi. Ružo, više nikad neću da se naljutim na tebe. Neću ni ja na tebe, Zekane. O, treba mi tišina. Sumnjam da ćeš tako da pobegneš od ove buke. Medunja ne beži. On hoda. Tako on beži. Sporo beži, ali... Brzo hoda. Sporo beži. Brzo hoda. Ružo. Ružo.
ovo, Plavka? Pomozi prijatelju. Ne! Vidi ti ovo, Mija! Evo me! Wow! To je bilo sjajno, Mija. Volela bih da možeš da letiš s nama. Izgleda baš zabavno. Beži, beži! Šta je bilo, Stano? Ništa, Ružo. I idem da vidim šta radi Ostoja. Zdravo! Stano, tvoja Rožua! Odneću joj! Dobra ideja, Zekane. Ružo, pogledaj ovo! Plavka, jesi li dobro? Srušila si se! Srušila? Nisam se srušila. Ja? To je bio vetar. Oborio me je. Ali danas nema vetra. Samo polako, Plavka. Ne treba mi pomoć. Ja se ne... bojim. Jesi li dobro? Ta-da! Opet si se srušila. Bilo je vrlo dramatično, Plavka. Ne brini, Plavka. Svako može da padne. Hajde, vreme da se vineš u visine. U visine? Volela bih, Mija, ali za danas sam sasvim dovoljno vežbala. Zapravo, letenje mi je baš dosadilo. Prošetaću se nazad do svog gnezda. Gde ti je druga Rolšua, Stano? Taman da je obujem i nešto je iskočilo. Prestani! Prestani! Misliš da sam kukavica, zar ne? Bubica je bila malena, ali... Ne, oprosti, Stano, ne smijem se tebi. Nešto me golica. Evo tvoje Rolšue, Stano! Zbog čega li je opet pobegla? Nemam pojma. Žirići, znate li šta se događa sa Stanom? Krofne, krofne! Da te povezem, Plavka. Hvala ti, Ružo. Dug je put do kuće. A brže ćeš stići ako letiš, Plavka? Ne, hvala. Na zemlji je mnogo zabavnije. O, ovde su stvari zabavnije nego na nebu. Obožavam da se vozim, Ružo. Zdravo, Ružo. Da se trkamo. Plavka je neraspoložena i vozim je kući. Idemo sporo i polako. Polako? Nema govora. Trkamo se do kuće. Tako je. Hajde, Ružo. Nagazi! Jupi! Ovo je sjajno. Obožavam da se vozim. Ali, Plavka, zašto ne letiš? Da letim? Zašto da letim kada mogu da se vozim? Ruža ne može da te vozi zauvek. To je Zekanovo mesto. U pravu si, Mija. Ružo, treba mi jedno vozilo. Nema problema, Plavka. Biće zabavno. O, ali Plavki je mesto u vazduhu. Ne brini, Ružo. Plavka će to veoma brzo da shvati. Wow! Samo moje vozilo! Izvoli! Šta je to? Pticomobil! Hajde, pokazat ću ti. Stavi krila ovde i maši da bi pomerala točkove. Šta misliš, Plavka? Jupi! Plavka? Plavka je ptica na točkovima! Zdravo, Stano. Gde ti je Rolšua? Ne znam. Nisam mogla da je obujem. Zašto? Pa, sigurno ćeš da se smeješ. Naravno da neću. Dok sam obuvala Rolšu, iskočila je ljubičasta bubica i pobegla sam. Uplašila si se? Znala sam. I ti mi se podsmevaš. Nije sramota biti uplašen.
ali ljubičaste bube su bezopasne. Čak su i korisne. One čiste lišće i cveće. Baš kao mi sada. Zaista? Zar nije sjajan moj pticomobil? Zašto ne letiš? Da letim? Ne, ludice. Ne moram da letim jer imam točkove. Žurim! Trkam se s Ružom i Banetom po bašti. Tu si! Moja Rošua, hvala, Zekane. Da ti pomognem, Stano? Nema potrebe. Ljubičasta bubica nije ništa strašno. Nemoj da se osjećaš loše. Vreme je da operemo ruke i da se odmorimo uz jedno osveženje. A, buba, u kadi je? U redu je, Stano. Ja ću da je sredim. Polako, Plavka. Na nebu nema kamenčića. To! Ali nema ni preticanja, Bane. Zar ti letenje ne nedostaje? Ni malo. Zar ti ne nedostajem? Ni ja. O, i dalje možemo da se igramo ako nabaviš jedan pticomobil. Oho. Sve je u redu, drugar. Vidiš, ne želi da te uplaši. Samo je upala u kadu. O, vidi, Medonjo. Ne može da izađe. Ona se mnogo više plaši tebe nego ti nje. Ne plaši se, malena bubice. Da ju pomognemo da izađe. Imam pravu stvar za to. Ove nerdavine za bubice su korisne. Spasli smo je. Više nas se ne plaši. A, ni ja se nje ne plašim. Umorila sam se od ove naporne vožnje. Vreme je za popodnevnu dremku. Kako da se popnem do gnezda? Lete ćeš, Plavka. Ali ne mogu. Šta ako se srušim? Naravno, da, ne mogu da doletim do gnezda. Sada imam pticomobil. Šta je bilo, Plavka? Zašto ne odleti do gnezda? Zato što se plaši da poleti. Posle onih padova nije sigurna u sebe. Nisam se srušila. Ružo, vidi šta sam našla. Bubica me je uplašila, ali zapravo se ona više plaši mene. Spasli smo je pošto je upala u kadu i sad smo drugarice. Imaš pravo, Stano. Kada smo uplašeni, potrebna nam je pomoć prijatelja. Bane, treba da napravimo neke promene na Plavkinom pticomobilu. Učinio sam kako si rekla, Ružo. I našli smo ti mesto da prespavaš. A, sjajno. Kuda ćemo? Za mnom, Plavka. Ja letim. Ha! Više se ne plašim. O, drago mi je da si se vratila, Plavka. Ovde je fantastično. Kako sam mogla da zaboravim na nebo zbog nekog pticomobila? Mislim da Bane nema partnera za trku. Pogledajte moj pticomobil! Nema veze, Zekane. Pobedit ćeš sledeći put. O, jedva si me prestigla. Ali da sam ptica i da si ti ptica, sigurno bih letao brže od tebe. Kako znaš? Znam da bih bio sjajna ptica. Laku noć, Ružo. Mogao bi da mašeš ušima umesto krilima. I zato bi bio najbrži na svetu. Zekan, polu ptica, polu zec. Put
sveta za jedan dan. Sviđaju mi se tvoji baloni, Holly. I meni. Hoće da odlete u nebo. Znam. Moram da ih držim baš čvrsto. Op, izvoli, Holly. O, hvala, veliki medu. 97, 98, 99. O. Šta je to na lopti, Vile? To je planeta Zemlja na kojoj živimo, ali ja ne znam gde se koje mesto nalazi. Ne brini, Vile. Na sreću, ja sam kameleon koji je mnogo putovao. Da pogledam. Ovo mesto na vrhu koje je pokriveno snegom je Arktik. Stvarno? Kladim se da je tamo hladno. Ovo veliko mesto je Afrika. Veoma vruće. Da, da, ja sam mnogo putovala, znate. Stvarno? Gde si sve bila? Tamo. O, u pustinji Sahari? I tamo. Na južnom polu? Da, mnogo puta. Volim svoje brdo, ali bih voleo da mogu da putujem. Ali, zato što je moje korenje u zemlji, nikada neću ići. Pa dobro. Sva ova priča o putovanju čini da me svrbe stopala. Želim da idemo na ovu avanturu. Da, i ja. O, ne. To mi je dalo ideju. Kompas tu, teleskop tu, sendviči, tu. Ovi baloni će te podići visoko u nebo. A ovom krmom možeš da upravljaš kuda želiš da ideš. Lebo, desno, gore, dole. Hvala svima, krećemo. Adios. Zdravo, sreća put. Odoh da vidim svet. Opet. Prva stanica, Španija. Ne, ja hoću da idem u Egipat, da vidim piramide. Otišli su, odoše na putovanje. Hrastivoj je tužan. Stvarno je šteta što on ne može da putuje. Možda imam ideju. Ako Hrastivoj ne može da ide u svet, svet mora da dođe kod Hrastivoja. Se najzad dogovorili, idemo da vidimo neverovatni veliki kineski zid. Dogovoreno, znači treba da letimo na istok. Šta to radiš? Istok je na ovu stranu. Ptice imaju prirodan osjećaj za pravac. A ja imam kompas. Pogledaj, pokazuje nam na kojoj strani je istok. Imao sam kompas. Izvoli, Hrastivoje. Tvoja karta za put oko sveta. Stvarno? Ali kako? Odlaziš u Afriku? Afrika je veoma veliko mesto. I puno predivnih životinja živi tamo. Visoke žirafe, veliki slonovi, lukavi majmuni. Neukusno. Tamo u Africi postoje prašuma i pustinje i divna muzika. Hajde da igramo uz malo afričkih bubnjeva. Rosie, ovo je divno. Kao da sam stvarno u Africi. Budimo iskreni, izgubili smo se. Ko je kriv za to, a? Samo treba da siđemo da pitamo za pravac. Možemo biti bilo gde. Čekaj. Čujem bubnjeve. A ja vidim majmuna. Prošli put mi je trebalo više vremena da stignem do tamo. A to samo znači da je moj put brži. Ne treba nam tvoj blesavi kompas. Lav, brzo, idemo gore. Ne želim da budem više u Africi. Wow. A evo i krv.
tako je bolje. Mislim da nećemo više žuriti, Tabo. Sad se dobro utopli, Hrastivoje, jer naša sledeća stanica je Arktik. Tamo je Severni pol. Eskimi, ljudi koji tamo žive, ponekad prave kuće od snega. Zdravo. Hladno je na polju, ali je lepo i toplo u mom iglou. I love ribu kroz rupe u ledu. Hej, riba uz čaj. Ko bi rekao? Ali moramo da se čuvamo i polarnih medveda, koji žele ribu u svoj čaj. Ej, pazi, i za tebe. Aj, nema ni sendviča. Izvini, ogladnim od putovanja. I ja, mnogo sam gladan. Treba da nađemo nešto za jelo tamo dole. Sneg? Aj, karamba! To je Severni pol. Polarni medved, leti, leti! Leti! Sledeća stanica, Australija. Ovaj muzički instrument se zove didžeridoo. Sviđa mi se taj zvuk. Treba ti mnogo vazduha da bi ga svirao. Australija je tamo gde žive kenguri. Oni skaču svuda i nose svoje bebe unaokolo u posebnom džepu. To je mesto gde je izmišljen bumerang. Kad ga baciš, on se vrati. Wow. Rosie, nikada nisam video ništa slično. Bumerang! Mi smo iznad Australije! A da siđemo dole da pogledamo? Dosta je bilo! Ja ne volim da putujem! Ali mi još nigde nismo sleteli! Ja samo želim da idem kući! I ja sam stvarno gladan! Hajdemo onda! Gde smo mi? Tigar! Volala bih da nikad nisam napustila Hrastivojevo brdo. Plava ptica? Ne sada, Rosie. Ja... Rosie? Vratili smo se? Vratili smo se! Rosie, mi smo se divno proveli. Bili smo u Africi, ali smo videli lava pa polarnog medveda na Arktiku. Arči se malo uplašio, ali ja sam mu pomogla jer sam veoma iskusan putnik. Razumem. Pa, spremali smo se da pokažemo Hrastivoju sve o Indiji. Hoćeš li da nam pomogneš? Indija! Da, znam sve o Indiji. Fantastično! Hvala vam mnogo, drugari! Stvarno sam putovao oko sveta, a da nisam napustio svoje brdo. Kao i plava ptica. Kad bih mogla da putujem bilo kuda na celom svetu, mislim da bih odabrala Indiju. Zbog igre! Šta bi ti odabrao, Čupo? Na mesto gde ima mnogo ležaljki i gde bih mogao da ležim i spavam ceo dan. Hajde sa mnom, Čupo. Znam pravo mesto gde možeš da sanjaš o svim stvarima. Medvedićev svitac. Skačem visoko. Tako si spretna, Ružo. Da,
Ovo je sjajno, Zekane. Drži se. Ponovo. Hej. Jače. I mene, ali ne tako jako. Zvezda. O, lepa je. To nije zvezda. To je pravi svitac. Svici lepršaju i golicaju te za nos, medvediću. Istina je. Golica. Tako je, slatka. Meni se ne dopadaju. Tako su glasne i zuje. Plašim ih se. Wow. Ne znam za vas, ali ja idem pravo u krevet. Zekan je u pravu. Vreme je za spavanje. Vidjet ćemo se ovde sutra ujutru. Igraćemo se čitav dan. Laku noć svima. Laku noć. Laku noć. Golica! Hajde, maleni sviče, vreme je za spavanje. O, mislim da ne može da leti. Uzmi. Medvedić je u pravu. Ostani s nama dok ne poletiš opet. Jubi, na igralište! Jutro, Plavka. Još nema Medonje. Uskoro će doći. Juče smo se sjajno zabavljali. Neće ovo da propusti. Juhu! Pogledaj me, Ruža! Nije loše, Zekane. Nije loše! Fantastično je! Hajde, bo medvediću, zakasnit ćemo na igralište. Kili! O, svi nas čekaju. Kili! Možda i Gili hoće da krene sa nama na igralište. O, igralište! Gili jede! Valjda se nisi previše vezao za tu bubicu. Oprostite što kasnimo. Oh, konačno! Hajde, zaljuljaj me! Šta ti je to, medvediću? Gili! Pa to je svitac! Tako je sladak. Ne, skloni ga od mene. Gde si ga našao, medvediću? Ne može da leti. Čuvamo ga dok se ne oporavi. Zar ne, medvediću? Ljulja! Ljulja! Nikad prije nisam ljuljala svica. Medvediću, dođi da skačemo na trambolini. Gili! Ne može da skače. Bolestan je. Ruža je u pravu. Trambolina je isuviše opasna za njega. Ali, dok ti skačeš na trambolini, Plavka može da čuva svica. U šta? Skači! Tako je. Skači! Skači! Ja mislim da je odleteo. Gili! Gili! Šta je bilo, medvediću? Svitac je nestao! Kako je odleteo?
odleteo povređenog krila. Trebalo je da paziš na njega, Plavka. Pazila sam, samo je zbrisao. Ne brini se, medvediću. Naći ćemo svica. Tako je. A Plavka može da čuva medvedića dok mi tražimo. Hej, ne idite! Hajdemo, drugari. Ptičica! Zovem se Plavka! Zdravo, deco! Ko je pobedio? Zdravo, Ostoja. Ne trkamo se. U potrazi smo za povređenim svicem. Da ga nisi možda video? Kako izgleda? Žut je i malen i svetloca u mraku i... To je on! Stani! Gili! Dođi, Gili. Maleni! Meni su svi svici isti. Gili! To je samo buba. Bube nemaju imena. Eno ga! Hej! Stani! Ne bi mu da pobegne, Bane. Pustio si ga da pobegne. Dobro sam. Hvala što brineš. Eno ga! Hajdemo! Rekao sam mu da se ne vezuje za tu bubicu, a on mu je dao i ime. Evo ga. Gili, Gili, Gili. Vrati se. Bubice i medvedi, ovde se svi vole. U našoj bašti ljubavi. Još! Još! Ne mogu više! Hoću da se odmorim! Medvediću! Dođi da vidiš! Hej, medvediću! Vidi koga smo našli. Našao sam tvog drugara, medvediću. Odoh u svoje gnezdo da spavam. Doviđenja. Gili! Da! Ne, ja sam našao svica. U stvari, mi smo. Mi smo. Mi smo ga prvi našli. Mi smo. Ja sam. Da li je neki od ovih tvoj svitac? Ne. Možda je svitac želeo da ode. Sigurno je srećan. Gde god da je. Gili! U pomoć! To zvuči kao Plavka. Smiri se, Plavka. Ali kako? Grozne su te svetlucave bube! Grozne! Šta se dogodilo? Zašto vrištiš? Evo šta se dogodilo. Svitac! Sela sam na njega. Gili! Znaš li šta to znači, medvediću? Svitac ponovo može da leti. Leti? Učinio si pravu stvar, medvediću. Mesto mu je među drugim svicima. Pogledajte ovo! Gili! Tako je sladak. Zdravo! Znate li šta je ovo? Zekan zuji na trambolini? Ne, ludice! Ja sam mali svitac! Kako se zove taj svitac, Zekane? Gili! Zagolicat ću te! To golica! Prestani, ružo! Prestani! Prevazilazimo prepreke. Brže, brže! Jupi! Ja
jabuka. U redu, idemo po jabuke. Oho, eno Baneta. Jabuka! Ne brini, medvediću. Gledaj ovo. Ej, jabuka! Šta će Bane tu sve te stvari, Ružo? Moglo bi da bude zanimljivo. Hajdemo! Bane čitavog jutra raspoređuje stvari. Šta to namerava, Stano? Ovi obruci su stvoreni za skakanje. O, zdravo, Medunjo, zdravo, medvediću. Zdravo, Stano. Medunja! Medvedić misli da si fantastičan. Medunja, to je stičan. Šta ti je ovo, Bane? Pokazat ću vam, ja ću... Vedi, smešni krugovi. Ko ih je postavio? Ko? Ja, pravim put s preprekama. O, kakva je to igra? Prepreke. Treba da savladaš različite prepreke u bašti. Te obruče treba da prebaciš preko glave. Misliš ovako? Šta još treba da uradimo? Svašta. Hajde, pokazat ću vam. Oho, ovo će da bude zanimljivo. Evo nas kod prepreka od kamenja koje Stana lako savladava. O, Zekan održava ravnotežu. Hoće li stići do kraja? Da, da! Pa, više sreće drugi put, Zekane. Ha! O, jedan, dva. Ruža je promašila sva tri puta. Bane i hula hop izazov. On se spušta niz brdo poput galopirajućeg konja. Ruža se priprema za skok s konopcem. Biće teško. Ali Ruža i to savladava. Stana i Zekan su stigli do već narednog zadatka. Ali Medunja se nije prihvatio nijednog izazova. Wow! Hajde, Medunjo! Zašto se ne takmičiš? Pa, znate, medvedić je još mali da bi savladavao takve prepreke. E, ja ću da ostanem s njim. Medunjo, medvediću, probajte ovo. Ups! Medunjo! Znam, idemo da posetimo Ostoju. Ideš li, Plavka? Wow! Medunjo! Jej! Gledaj i uči, Zekane. I ja! Ja imam savršenu ravnotežu! O, gde je Medunja? Još ništa nije pokušao. Hej, Bane! Gledaj i uči! Zdravo, Ostoja! Jesi li video Medunju? Ruža! O, zdravo, medvediću! Medonja me zamolio da pričuvam medvedića na kratko. Mislim da je otišao u šetnju sa Plavkom. Hvala ti, Ostoja. To je prosto ko pasulj. Probaj ti, Stano. Možda, ali želim da vidim šta će Zekan da uradi sledeće. Nikud ne žuriš, samo polako. Smiri se, bez panike, bez panike! Šta se događa? Pokušavam da naučim Medunju da održava ravnotežu na prepreci. Učiš ga? Zašto? Samo probaj, Medunju. Nikako da uspijem, Ružo. Opet ću da padnem. Videćeš i sama. Ali to nije bitno. Zar ne? Medvedić misli da ja sve mogu. I ne,
ne smem da ga razočaram. Sigurna sam da medvedić o tebi misli sve najbolje, šta god radio. Možda, ali ne želim da ga razočaram. Zaista treba da savladam ovo. Što pre? To je Zekan pingvin. Nije smešno. Ako tako kažeš, Zekane, jer to je najsmešnija stvar koju sam ikad video. Uhvati me. Hej! Opo. Ops. Ne. Usred sredi pogled na samo deblo. Ovako, i onda hodaj po njemu polako i smireno. Pa to i radim. Jednostavno nemam ravnotežu. Znam šta nije u redu. Plavka održava ravnotežu kad su iskupljena krila, a mi treba da se pomažemo raširenim rukama. Ovako, vidiš? A, to mi nije palo na pamet. Pokušat ću. Evo uspevam. Hvala ti, Ružo. Hvala ti, Plavka. Medvediću, stižem! Sledeći je konopac. Ne, Saksije! Ne, nego konopac. Hajde, drugari, sada će Medonja da savlada jednu od prepreka. Spreman si? Priprema, pozor, kreni! Polako. Zabavno. Drago mi je da sam pokušao. Nije trebalo da se plašim da pokušam. Upravo si. Ja se ne igram ubacivanja lopte u korpu jer nisam baš spretna u tome. A ja ne umem da održavam ravnotežu. To je mnogo teško. Bane, zato nisi hteo da isprobaš prepreku sa Saksijama. A ti nisi hteo na konopac? Ali konopac je isuviše komplikovan. Kao poslednju prepreku, svako će da izabere ono što mu je najteže. Jej! Uspećeš! Samo ne gledaj dole! Plavka, a koja prepreka je za tebe najteža? Koja? Za mene su sve jednostavne. Kako bi bilo da budeš makar malo tiša? Šta? U redu. Jej! Medvedić! Yeah! Medvediću, fantastičan si! Ružo, mislim da uvek treba probati nešto novo i možda budeš najbolji u tome. Da? Pa, mislim da ću da ti prepustim da iznova probaš da opereš sudove. Zekane! Moram li ja da ih brišem? Da, Zekane. Možda bi mogao da pokušaš.